Di su nestali oni tvoji brkovi? Pa brkove sam imao samo jednom tako za olimpijadu, eto, i za Afrikancije malo i da zabavimo ljude. Prvi put sam tako stavio brkove i kak sam se pogledao, samo sam se nasmijao. Kao ko je ovaj lik koji me gleda? Da, ko si pa ti je. Rekao si mi zadnji put da ti je kopljar cimer, pa kakav je on cimer? Prva liga cimer, normalno. Pametan dečko. Eto, jel pričljiv dosadan ili zatvara se u sebe? Je, pričljiv je, ali pozitivno pričljiv. Sad me sluša pa mi se smije. Kaže da je u šoku. U šoku je kakve super razgovore. Da, jel sam rekao da će ovo trajati 5 minuta, a traje malo duže. Daj nek se i on onda oglasi, nek nas malo pozdravi. Hoćeš jedan pozdrav baciti? Može za koga? Za sve slušatelje Otvorenog radija. Otvoreno. Da. Otvoreno je to. Evo, kaže njegov omiljeni radio. Pa onda nam se mora oglasiti, ajde. Evo, sad će, evo. Pozdrav svim slušateljima Otvorenog radija. Javljajte i dalje za nas, hvala. Jel još na telefonu? Marko? Na telefonu sam, ali ovo nije 5 minuta, sam malo. Kad ću se ja odmoriti popodne? Ili ti Zlaja fali, želiš s njim pričati? Pa da, jel hoćemo gledati film zajedno, stali smo na pola sad. Koji film? Neću reći. Ma nešto, neću ti zapravo reći, bolje da ne govorim. Znači, skidajte se s telefona što prije. Ma ne znam, se pričajte kako god hoćete, staviti sam slušalice. Evo, došlo je nešto u sobu. Moram ići čekati sekundu samo, evo. Ajde. Sad vidite s kim imam posla. Zašto kauboj? Bili smo opakleni, ni onda nismo mi htjeli normalno tak se zvati, ali ne znam zašto neko je predložio tako. Jel Marko zna ko je predložio kauboje? Marko, ti znaš zašto kauboj? Ne čuje, slušalice ima. Marko, jel ti znaš zašto kauboj? Ne znam, to je generacija prije bila, pa onda zato mi smo samo naslijedili to ime.